Dragi ovnovi, dobrodošli. Ove nedelje koja je pred nama i vama, postoji mogućnost da dođe do neke vrste razočarenja, promjena u statusu, možda razmirice na bračnom polju. Dakle, koje je neko vaše mjesto u grupi kojoj pripadate? Dakle, to sad može doći do nekih promjena koje nećete doživjeti najbolje. To je negdje možda i privremenog karaktera, a možda je to neka faza u kojoj se nalazite ono malo duže vrijeme, pa će to biti negdje aktualno početkom negdje perioda. Međutim, ono što je bitno da se kaže, da već krajem nedelje dolazi do nekog velikog ispunjenja želje, do dobrih nekih stvari, situacija. Ako ste u financijskim neprilikama, pronaći ćete neka sredstva, pronaći ćete način da taj problem neki rešite. Dakle, pojavit će se neko rešenje. Znači, financije, ako su pitanje, upali ste u neki dug i tada ima neka potraživanja se pojavljuju na koja ste zaboravili i slično. A sad kažem, dolazi do nekog. Bilo da vi pronalazite neki novac za to ili da pronalazite neki način da to izmirite, da odložite, da sredite nešto, da... tako dalje. Jer u suštini ono što se dešava ovdje, to je da ono što vam zaista ne pripada i ne čini vas srećnim, jel, tome je došlo vrijeme da ode. Dakle, ovdje ne vidim da nešto vi sami bivate uzrok nekih situacija koje su neprijatne. Dakle, ovdje je samo nešto po sebi, zbog drugih ljudi, zbog nekih okolnosti. Dakle, nešto se dešava i kažem, neko društvo se sad tu rastura. Mogućnost, kažem, i nekih bračnih razmirica. Možda je vaš partner malo onako nervozniji ovih dana itd. Tako da budite malo strpljivi. Što se tiče nekog, ono što je ono najjača poruka ovdje, to je neko udruživanje, neko mjesto, recimo. Možda dolazi do promjena na radnom mjestu, pa vi sad ono, bivate premešteni negde ili... ili ste radili privremeno nešto na ugovor, pa se sad ugovor završio, pa vam nisu produžili zato što ono nema potrebe itd. Šta god da se desilo tog tipa, ono, promjene nekog statusa, gubitka neke pozicije, to je u stvari jako dobro za vas, što ćete vi već par dana kasnije uvidjeti. Dakle, već krajem nedelje vi ćete shvatiti koliko je to u stvari za vas negdje dobro. Jer vam predstoji nešto mnogo bolje. Koliko vidim ovdje, vama sledi neko ono usmerenje ka onome što zaista vama prije, što vama treba, što je vaše najveće dobro. Tipa, ako ste izgubili posao, dobit ćete neki mnogo bolji, da ćete ono procvetati, što će biti baš onako taman da vam paše to ono što vam treba. Da li što se tiče zarađivanja, da li nekih drugih uslova rada, možda, ne znam, putovanja lakše, kraće, šta god bilo, dakle nešto što će vam odgovarati mnogo više od ovoga što je bilo sad. Kažem, ako su tako neke malo drastičnije promjene u pitanju, u igri, kažem, već po istoku ovog perioda vi dobijate nešto mnogo bolje. Možda vam najzad i lakne, onako nekim od vas možda da stvarno lakne, zato što se najzad oslobađate nečega što vam je bio teret, opterećenje, nije imalo nikakvog smisla, samo ono muke i problemi na tom nekom polju, pa eto, sada tome dolazi kraj. I vi bivate mnogo srećniji. Jel tako ide ono tok energije? Kažem, a na bračnom polju, ako dolazi do nekih razmirica, pogotovo ako je nešto iz prošlosti se sad izvuklo, pa sad kao rešavaju da se isprave neke krive drine i slično, ili možda neke osobe koje onako stalno utiču negde negativno, možda sada vi rešavate da najzad onako razjasnite situaciju. Možete uvidjeti šta je to što loše utiče na neku vašu vezu. Dakle, da li je to da uvijek dođe do razmirica ako se potegne neko pitanje, recimo novca ili ljudi sa kojima se družite ili nekih aktivnosti ili šta je znam, dakle šta je ono okidač koji uvek se javi kad se pojavi tema toga, dakle i uvek dođe do nekih razmirica, nerazumevanja itd. E sad vi tu imate priliku da tu nešto prepoznate kao tako da biste to uspjeli da prevaziđete. Kažem ovo, ako dođe do tih nekih razmirica na polju partnerskih odnosa, kažem, sad postoji mogućnost da se najzad oni razreše, da se stavi tačka na to, jer ćete vrlo jasno vidjeti šta je u stvari problem, šta je zaista razlog zbog nesuglasice. Znači, ne ono na površini što se vidi, što je očigledno, možda čak ne i ono što se izgovara, o čemu razgovarate, već ona neka nerečena tema
E sad može biti onako vrlo jasna i što vi ćete to nekako uvidjeti i bolje ćete razumjeti stanovište svog partnera, te ćete imati tu neku mogućnost da prevaziđete neke stvari, da rešite baš onaj problem što je problem, a ne ono što se možda pojavljuje na površini kao u stvari ono ventil zato što nikako da rešite nešto. Tako, toliko sada za ovu priliku. Hvala vam što ste odgledali video. Želim vam svako dobro.